Nezamislivi stepen ludila me je zahvatio, tako da sam cijelu proteklu nedelju proveo slušajući Atomsko sklonište. Oni su iz Pule. Shvatio sam da ja prezirem more. Leti zbog turista, zimi zbog neizmeničnog silovanja obale burom ili jugom. Idealne plaže bez male dece, momaka u usponu, bez peska i škorpija u bulji, postoje samo u filmovima. Da se napijam do besvesti sa dosadnim ljudima mogu i preko puta kuće, ali zato na zagađenom asfaltu ne mogu da zagazim na ježa, da progutam meduzu, da me pojede ajkula. Kada sam kao mali čitao u nekoj bajci da će, ako se sanjam more, biti rata, ne ljubim ga previše. Volim da ga vidim iz aviona, plava boja me odmara, volim da sedim na jugu Italije i gledam ga iz daljine, volao sam da ga vidim sa takozvanog Atinskog brda, volao sam ga na Adi i Bojne, ali to je bilo u godinama kada sam bio opijen. U stvari nije mene na more asocirao bend iz Pule, nego roman Jugoslavija moja dežela, u kojoj otac glavnog junaka psuje, gde se obična psovka marš u pičku materinu pojača sa morem. Kada otac opsuje more marš u pičku materinu, steglo me je u stomaku. Kakva je snaga jedne reči, ko tebe kamenom, ti njega jezikom. Gost današnje epizode podcasta Treći svet je Slađana Novaković, vlasnica i urednica izdavačke kuće Rende. Ja sam pogrešio nešto? Jesi. Od pre, ali nije strašno. Dobro. Zato što od pre 2-3 godine, tako čini mi se, nisam više vlasnica, ja prebacila sam vlasništvo na sina. A pa dobro, definitivno. Htjela sam i na čerku, ali ona nije htjela, tako da na decu. Ček sam, ali te pomeri mikrofon, tako, dobro. Okay. Znači, tvoje deca su sada vlasnici tvoje izdavačke kuće. Da, a ja sam samo urednica. Pa ti si uvijek htjela da budeš urednica, ti si u stvari... Ne, nisam. Ne, ti si u stvari... Ja nisam u stvari htjela ništa, Dule. Sve mi se nameštalo. Ali najiskrenije, ja nisam htjela da budem urednica. Ja sam htjela da budem... Mene je Pavle Ćosić, koji ti inače pozdravio, sad smo se čuli. Da, ja njega mnogo volim. I ja ga jako volim. Pre nego što sam došla, kaže, pozdravi Duleta. On me, pošto s njim kad sam osnivala Rende, on je bio u toj prvoj ekipi ljudi koji su meni pomogli da ja objavim Meksiko ratni dnevnik Vlajsin, Vladimira Arsenijevića i Slobodu užasa Dževdeta Bajraja. Dobro. Knjigu pesama i onda je on, kad se Vlajsa vratio, ja sam htjela da Vlajsa bude urednik on u Rendetu, a ja da budem direktor i vlasnik koji što jesam i da moj posao budu promocije, da se bavim umetnošću. Dobro. U stvari. A onda sam i uređivala knjige od početka, istina, i radila i lektorske poslove, ali ne samo ja, svi mi, prosto tako je bilo. Kuća je bila na početku koncipirana kao onako malo gerilski, kao ajde idemo sad u poduhvat da probamo da malo rastresemo srpsko književno, srpsko zapravo izdavaštvo, ne scenu. Više izdavaštvo kao branš. Dobro, ali vi trajete od 2000. godine, tako? To je bilo, u stvari, to su one najluđe godine, kao došla je sloboda, nije došla sloboda, vi ste to pre 5. oktobra, pre takozvanog osvajanja slobode otvorili. Ja sam to pre 5. oktobra, mene su za prvu promociju jurila obezbeđenje kolosa da ne bismo ušli u, kako se kaže, ono šutnju. Dobro. U predizbornu šutnju. Ja sam puštala filmove koji su snimani tokom bombardovanja i nisu bili uopšte, naravno, blago naklonjeni vlasti i to je bilo mnogo smešno. Tako da da, tad kada je Rende počinjalo sad iz ove perspektive, posle 22 godine, deluje smešno, jer su se ipak stvari pomerile, koliko god da pričaju da nisu, pomerile su se. A dobro, pomerile su se normalno kad smo mi ostali. I to je dosta su se pomerile. U odnosu na 2000, to nije to bilo pre 2 veka, bilo pre 22 godine. Samo, da. Da, ali tada recimo, ta naša gej edicija, mi smo, ja mislim, prvi u ovoj zemlji rekli homoseksualac, peder, i već ne znam šta i da je to kao otišlo u medije. Znaš, kao prikazuju knjigu u politici pa kažu iz gej i lezbijske edicije. To nije bilo zamislivo, znaš, niti je bilo zamislivo da će neko 2000. da objavi pesnika sa Kosova. Znaš, niti je bilo zamislivo da će neko objavljuje pisce iz regiona, ono, Hrvate. Hrvate, naročito, da. Naročito na što je kao... Niko nije radio, nikom nije padalo, ili red, zapravo kod nas, nikome, to sa sigurnošću skoro mogu da kažem, a u Hrvatskoj je bio taj jedan pokušaj Rezinov 90-ih koji baš i nije nešto prošao. Da, ono glupo, sad kad si rekla samo 20 godina, ja tebe znam ceo život, tako da ono, mislim, od kad si ono držala lutkice u rukama od prilike. Pa nije baš nepreterano. Šalim se, ali znamo se mnogo dugo. Da, mnogo dugo i sad kad si rekla to, ja se sećam svojevremeno kad je bilo ono gej parada, furtutuma oko toga, ja sam bio u o onom ŠKDL, ja nikad ne znam kako se zove kod Borke Pavićević, ja sam gostovao kao čovjek koji podržava tu njihovu paradu i sve, i mene nisu htjeli da puste panduri, pošto su mislili da sam ja huligan, ono, pošto tako izgledam, naravno, ali i onda mi je Boban Stojanović dao Staklenac knjigu i on mi je rekao, pročitaj ovo, kao sablaznućeš. Ja kažem, jesi ti siguran da mene nešto može da iznenade toliko da bi ja rekao wow? Međutim, ja sam rekao wow, pošto mi ono nešto prosto, da sam je čitao na engleskom, ne bi nešto bio ono kao, ne znam, prosto nije mi bliska ta tematika, čak mi je malo, čak i kad se radi o bilo kakvim odnosima. Donala sam ti Kerovaka i Barovza, u dve ruke su pisali, nilski konji su se skuvali u svojim bazenima, mislim, naslov je malo, ali opasno dobra knjiga, pa ćeš da promeniš mišljenje. Ne, nego ti kažem, nemam ja mišljenje, ja podržavam te ljude, meni je okej, nego ti kažem... To je književnost, to je literatura, to je ono zašto, što je meni bilo bitno kad sam osnivala Rende, da prosto u literaturi i umetnosti možeš sve. Sve je dozvoljeno. Ne smeš da budeš politički korektan, onda to nije literatura, to su onda... pamfleti politički ili već kako bi se to nazvalo. Da, otprilike, da. Nije literatura. I meni je to bilo zanimljivo i zato sam, a htela sam da probam da obuhvatim što je moguće širi spektar, a da je opet negde blisko meni i mom nekom, ono, nekim mojim, i da... je po mojim kriterijumima, što bi se reklo. Pa jasno, pa ti praviš kriterijuma, naravno. Pa da, i čekaj, sad sam malo nešto odlutila, što sam htjela da kažem nešto pametno. Čekaj, oko gej knjige, da književnost trpi sve, osim političke. I da tu nema mnogo šokiranja, znaš. Ja kad smo mi dobili taj rukopis, Dušan Maljković ga je doneo, on je bio kao urednik u ediciji Kontrabunt, kako smo je nazvali, i on je donao taj rukopis. Inače, objavit ćemo reprint i to ćemo reeditovati ga. Nadam se da ću stići ove godine, ako ne, odmah početak sledeće. A da, još jedna stvar, jel ti se sviđa korica? Da, ali nisam ti ja estetika. To je moja fotografija, zato pitam. Pa da, ja sam radila, imam mojih fotografija, ali nisu dizajneri bili u obavezi, zato što ih plaćam da uzmu, nego ako valja, valja. On čovjek piše o tome, mislim, gej ljudi postoje u određenom procentu i to se ne menja nešto previše, nego problem sada, čini mi se, sa celom pričom je taj što su malo iz ne znam sad kojih razloga, opet ja verujem eksperimentisanja ili nečega, naročito ono Amerika i Kanada otišle da ta deca mogu da sad dobijaju hormone, to sad već nije gej, to je sad već neka druga priča, to je transgender priča, ali ljudi to vezuju za gej ljude i onda malo ta prava koje su kao koje su, ne znam, i ja branila u ime njih i ti branio. I sad su već počele da im budu malo bizarne. Sad malo počinju da me nerviraju, jer to nije ono zbog čega sam ja se borila. Ali mislim da i većina, izvini, nisam završila, ali mislim da većina gej ljudi, makar oni koje ja znam, misle isto kao i ja, i onda u tom smislu mi je jako drago da nisam postala homofobična. Hoću da ti kažem, sad je svetsko prvenstvo u fudbalu i ono se održava u Kataru i oni su insistirali da kapiteni reprezentacije nose, ne znam, traku sa tim, engleski kapitan je odbio, naš kapitan je odbio i razlozi su ti, preterujete ljudi dosta više. Kakve vi veze ima, ostavite nas na miru. Imaju veća prava nego ja kao razvedena. Ja sam njima to govorila i 2000-ih, znači ništa, ja ovo nije sad... Imaju veća prava lesbike i pederi nego ja kao samohrana majka s dvoje dece i žena u Srbiji. U Srbiji, a pritom si ono lik i autoritet i stala si iza njih kada niko nije smeo otprilike to da uradi, razumeš, ali čista srca i to je ono naše, jer mi smo kosmopoliti, razumeš, ti tako živiš ceo život u skladu s tim. Ja sam imala sticajem, opet ne znam nekih, verovatno su to neke energije, nešto mi je trebalo, to iskustvo u životu, nemam pojma. Zašto, ali ja sam od 5. osnovne, moj najbolji prijatelj je čovjek koji je bio gej. I ceo moj život ja imam oko sebe neke dečake koji su bili mali, koji možda ni tad nisu bili baš svesni. Nisam ni ja bila svesna u 5. razredu da je on gej, ali ispostavilo se da je gej. I tako dalje, i tako dalje. Tako da meni to nikad nije bilo ništa neblisko. Drugo, znaš, bilo mi je nekako je lakše to kad si klinka, jebi ga, da ono se druži s pederima, jer oni te ne startuju, ne maltretiraju. Ne Nemaš neprijatne situacije, znaš, ono, a vole to da čitaju modu, muziku, sve što vole žene. Najbolje drugarice, ono tvoje. Najbolje drugarice, mene je moj najbolji drug oblačio, šminkao, prvo šminkanje mi on uradio, prvi styling mi on uradio, razumiješ? Do milina. Tako da, eto, znaš, nema veze, posvetit ćeš im to reizdanje Staklenca, pa ono vidjet ćemo. Ma da, ima, mislim, živi ta edicija, ima odličnih knjiga tu i pored tog Staklenca, ali Staklenac interesantan je, ajde kažemo slušalcima ili gledalcima, kako to već. On čovjek je odavde i piše o svojim događajima, zapravo to je neka vrsta dnevnika od kad je on mali i njegove samo spoznaje, pa onda na kraju s kim je sve bio i to je na nivou priča fantastičnih. Meni je to pre svega ono sociološki vrlo bilo zanimljivo, iskreno ti kažem. Tu nešto seksa ni nema da se ljudi ne uplaše. Ima malo nagoveštaja nekih, nije to tako, nije ono da... Ali treba to svako da pročite, baš zbog toga što je egzotika čista. Pa egzotika, jer tu ima i popova, i radnika, i đubretara, i doktora nauka, i advokata, i oženjenih ljudi koji imaju decu. I to je tako, nažalost. I možda je, znaš, iz tog razloga je bolje onda to se prihvatiti da ne bi ljudi imali potrebe da niko nikog zamajava. Znaš, ja sam baš razmišljala kao da sam, mislila sam ja žena, imam dvoje dece s nekim i on mi dođe i kao ja sam, ili saznam da je ono, peder posle 30 godina braka. Pa da. Pa motkom bi ga ubila. A taj si fazan. Da, da, da. Pošto dođi druže reci. Pa ne, autuj se ono, da, da, da. Odvratno je, znači, mi živimo u laži. Ti imaš svoj život, ja imam svoj život. A ja sam mislila da imamo zajednički, znaš. Zato treba to dozvoliti u tom smislu da bi ljudi bili manje, će biti agresivni, manje će praviti sranja, mislim. Da, da, da. Pa ne, ali ti si potpuno u pravu, zašto bi se lagali? A moraju jer nisu prihvaćeni, pa smetalo je dule. Mislim da je to više ono populizam, da nisu prihvaćeni nego što su prihvaćeni i da je napravljen taj... Pa nije, dule, dobijali su batine, ne zezaj, mislim, nije samo ni kod nas. I mi smo ih branili svoje vremeno, razumeš, i ja sam puštao s Goricom pokojnom u Dugi, u čuvenoj Dugi, u Buhi, muziku ono utorkom kad su oni imali svoje žurke tamo i, znaš, kao sve, otprilike mi smo znali sve beogradske likove iz tog kruga i oni su pored nas bili zaštićeni. Se sećaš be onog malog ludog, skoro ga sam se setila što... Rastka. Rastko beš? Njega misliš. Što se transvestirao na akademiju. To je Rastko, Rastko, da. Živ taj. Teško, brate. Misliš? Teško da je preživio i akademija, kamoli, ono, znaš, dobro, on se radio, ono, tad kao, otprilike, čak je bio prijatelj sa dilerima koje ja znam, tako da ne vrem ja da je on preteko do sada. Aubre. Ba, dobro, aubre, sad možemo... Ali eto ti vidiš, 80. Beograd, investiran, dečko šeto noću... Ja sam njega dovodio... Družio se s vama, Charlie ga štitio. E, on spavao kod, ti ne možeš da shvatiš priču, on je spavao kod Makija jednu večer posle akademije. I ujutru Maki izađe i ostanu Čarli i oni. Probude se i kao doručku i nemam pojma. I onda smo Smilja i ja se našli u suncu i kao, kako da prihvatimo da je naš najbolji ortak gej. I onda je ovaj bio pozorno, ajde bežite, bre budale, kao dečko, i nije mogao da prespava. Mi smo njega stvarno vukli za sobom, štitili ga. I on je tu naš imao nekih par izvora, ali ja sam njega doveo u radio, u Ritam srca, njega meni gostao na Studiju B, to je bio skandal potpuni, pošto je on pričao o svojim vezama sa političanima i sa nekim ortakom od Gorana Milića, tadašnjeg ono novinara, znaš, ali on je tako izazvao to neko ludilo u ljudima da ja ne mogu, da sam se ja prvi put susreo s time, brate, kako je teško biti drugačiji ovde u Srbiji. Pritom, nije, da, ali opet s druge strane nije ni to okej, znaš, kao to isto kao da ti ja sad sedimo i sad pričamo s kim smo bili, na što se ne radi. Ružno je, jako, ali... A oni na tome malo insistiraju i to je to nešto kod njih što... Meni je bilo jako čudno, znaš, prvi put sam se susreo sa gej tabloidom, otprilike čovjek pričao nešto, znaš, koji ja sada pričam da sam spavao, ne znam, sa Sonjom Savić ili nemam pojma, lupetam, ali mislim da je on lupetao, ali mislim da je on skretao pažnju na sebe, na tim stvarima, pošto... Moguće i nije. Ma bili su, oni su bili malo revoltirani, pošto, znaš, kao, živiš ceo život u strahu, jebi ga, znaš, nije ni njima lako, otprilike. Ma da, ali još više grozno, ti znaš s kim si spavao, pa eto, vidio si u Staklencu, mislim, ti znaš s kim si spavao, a znaš šta taj priča kad izađe i tako dalje, ali dobro. Uglavnom, stvari se pomeraju i valjda će biti i bolje i valjda će Srbi shvatiti da nije im najveći. Ima dobar grafit na uglu Krunske i Resavske, kaže, ne jebe vas pederi, nego Kapitalizam. Kapitalizam, da, pa dobro, to su naši klinci napisali tu na trećoj, tako da ono, a ovaj, ti si, Rende je onako poznat kao izdačka kuća po tom da vodi računa ili skreće pažnju na skrajnute i omražene grupacije, tako da ono kao sve to ide u vaš rok trajanja i u vašu službu. Rekao mi Bora Gerzić pre neki dan, donela sam ti njegovu knjigu pesama novu izvanredne, kaže, molim te, promeni onaj tekst o Rendetu, kaže, pa nisi ti samo kvir, nije to samo kvir, i kako, šta znači margina, nisu tvoji pisci marginalizovani, pa rekao, nisu Boro pisci, nego su teme koje obrađuju marginalizovani. Jeste, ali ljudi se ljute. Tvoji pisci su zvezde. Da, ne, ja sam jednom rekao da je meni, kad sam počeo kao da se bavim pisanjem i prvi, drugi, treći roman, da je meni u stvari margina izuzetno interesantna, da meni normalni ljudi uopšte nisu interesantni, onda ti obrađuješ, ja sam u svojoj knjizi koja je Laguna objavila, poranio Milorad, radio to da je moj deda bio gej pre 100 godina, da je ovaj moj lik ovde i onako mislim da sam pogodio suštinu i to je onako jako dobro prošla ta knjiga, ali brzo se to zaboravi, to je već pre 15 godina objavljeno, to je već, znaš, kao ono, ne znam, otpisanih, ali i preotpisanih. Tako da, a sada kad si mi dala, pre jedno mesec dana si mi dala jedan dobar naramak knjiga, ja ne znam koja je bolja. Ali sad si mi malo rekla da je nemoguće da mi se sve sviđaju. Ne, naravno da je nemoguće da mi se sve sviđaju. Dok je trajalo moje čitanje tih knjiga, ja sam uživao. Ne, ja sam sigurna da ti se sve sviđaju, nego sam htjela da kažem, ne sviđaju ti se sve istim intenzitetom, naravno, ali nema promašaja, to znam. Ne, ali znaš kako je lepo čitati nešto što je tako gotivno. Pazi, ja sam Karamelu uživao i sad sam ja u komunikaciji sa tom tvojom autorkom. Super je, Saša. I ona je užasno duhovita i rekao sam ti, ta knjiga, ta tema je prvi put obrađena kao da sam je i ja obrađivao. Znaš, ja sam se stavio u ulogu nekog lika u Sarajevu i ja mislim da smo mi isto tako doživjeli taj početak rata i ovde, kao nema šanse to da se desi ovde, nema šanse da urade tamo. Znaš, ja sam prosto neki moji... Ako pukne Hrvatska, okej, to negdje i razumeš, ali Bosna nema šanse. Isto sam ja pričao sa mojim drugarima iz Zagreba, kao da je ovo, nema šanse da se desi. Za Hrvatsku smo znali, nije baš. Ali Bosanci su mi bili potpuno, da. Ali za Bosnu sam mogla desnu ruku da dam da nema Boga da će tamo da se išta desi. I ta knjiga Karamela, ja samo hoću na brzinu da prepričam, pošto je genijalna. Ono, svi se sećaju onih džirlo devojaka i tog ludačkog marketinga koji je potekao iz Sarajeva, četiri ortaka, ali autentična, ona žena prvo fantastično piše, ona toliko ono, što ja kažem, stripovski piše, kao da gledam slike kada čitam knjigu i meni to je super. Filmski, filmično je. To je dobro zato što onda odmaraš mozak, znaš, lepo ti, kao praviš neku interakciju sa knjigom. Da, ne moraš ti da sam svoj, da kreiraš film, već ti je sele. Ne muči me, razumeš, ono, znaš, baš mi je onako super. Odlično je, odlično. Četiri lika koji smisle da naprave kintu tako što prave čaj za mršavljenje, kako su došli do te ideje, nebitno kako su realizovali tu ideju, nebitno, međutim nije im bilo dosta para, pa su odlučili da snime prvi bosanski pornić. I potpuno genijalna scena kada dođu dve glumice i pojavi se samo jedan Rom, pošto su oni kao dva gancija angažovali, kao fuzonu, gde ti je ovaj brat? On kaže, ne mogu da dođe, boli ga grlo. Ali ja sam se na glas nasmeo, sam neko ne dođe da kreše i da snima pornića što ga boli grlo. Da ne zarazi. Ali to mi je bilo fenomenalno. I sad, pošto kao ta situacija, kako je žena genijalno to smislila, da nam objasni. Znači, dve ribe, sad kao jedan od njih treba da glumi tu, pošto ne mogu da nađu na brzinu glumca, oni nađu maske od njegove dece, ali tako nešto u gajbi, i ribama obuku zelene od ninja kornjača, a on uzme neku crveno-belu, kariranu, a ovaj uzme crveno-plavo, recimo, i sad je na kraju finale svega. Ispadne pičvaj, zato što su kao Hrvati i Srbi karaju muslimani. I to je ceo ludilo oko toga, tako? I onda je to došlo čak i do njihovog... Ali to sa tim čajem da znaš da je istina. Šta? To mi je Saša. Da, Saša je to radila, smislila. Evo sad ne znam da li sam smela to da kažem, ali morala sam. Bilo je davno, oprošteni su je grehci. Da. Ona je to stvarno radila i kaže da je fenomenalno dobro. Ona je sposobna žena jako. Inače arhitekta. Pa dobro, sposobna je naravno, pa i mi smo valjivali sve živo. Ono, znaš, kao svoje vremena kad smo... Kaže, javljali se ljudi, oslabili. Onda je bilo i onih prešla si, kao pređeni smo, oćemo, znaš, bilo je svega. Ali kaže, ozbiljne pare su oni tu zaradili. Čekaj, čoveče, tebi sam neko uvoli meni i tebi da daju čaj za mršavljenje, ja bi oslabio, ti ne bi, pošto ti bi vjerojatno shvatila da je prevara, ali to je ono, auto se... Ja nemam da je više da oslabim. pomogli su, u autu se sugestiju, ček samo, dobro. A, dobro. Pomogli, ono, to i, ali kažem ti, taj roman je meni, ono, nešto bi rekli, ono, u čiklit, ono, u ženskim magazinima, čaroban. Bukvalno sam uživao čitajući ga. Jeste, ja isto. I umirala sam od smeha, ne pamtim da sam se isto... Mislim da sam se posljednji put smejala na Anti Tomiću, na Čudo u poskokove dragi. Čudo u poskokove dragi je fenomenalno. I unebesno isto. Pričujemo ih. Okej. To reci, Uraše, nema... Da, izvinjavam se. Čudo u poskokove... Pazi, sad hoću da ti kažem, ti si u stvari osoba koja je sve te Hrvate uvela kod nas na tržište, od Dežulovića preko Ante Tomića. Pa ne, Ante Tomić, Ante Tomić... Pirke je meni jedan od omiljenih autora. Ja obožavam Pirke, tu je Pirke. Ante Tomić je pre Rendeta imao dve knjige kod nas. Jedna je bila kod Flavija i to nekoliko godina pre Rendeta. I jedna je bila, mislim, u Prometeju Novosadskom, ali do Rendeta niko nije znao za njega, niti su ti izdavači nešto te knjige prodavali. Ozbiljni? Najozbiljni. I onda je došao Rende i onda se desilo to što se desilo. Pa dobro, mislim, Rende jeste negde bilo prepoznatljivo po tome, naš... Čekaj, ali ti si sad... I bolji fokus, ono, možeš da dobiješ više pažnje kad si u Rendetu, da skreneš na sebe nego da si, nemam pojma. Čekaj, ali ti si ono Renata Baretić, pa si Bazdulja objavila, pa si Bedranović, Slavim Poljak, ti si bukvalno njih sve uvela ovdje na tržište i sad su oni kao najprodavaniji autori, prodavaniji su od srpskih autora. Srpski autori, ja ni ne znam šta se dešava s njima. Pa ja, evo, ja stalno Bori Gerziću govorim da je on najbolji srpski pisac i da ja to mislim ne zato što ga ja objavljam, nego zato što stvarno stojim iza toga. Ja mislim da mi imamo dobre pisce, ali mislim da imamo jako lošu, zapravo skoro pa nikakvu književnu kritiku i mislim da se i na tom polju dešava kao i na svima da oni koji su zaseli busiju sa svojih 20 nešto 30 godina ne mrdaju, ne žele da se mrdnu i ti sad ako mi to vidiš po kulturnim stranama, po novinama, ono samo se smenjuju ma kakvi ni Selenić, Ivo Andrić, Selimović i ako dobace do Basare, tu i negdje pomenu i Petića i tako. Da, eto, i to je nama to, ono, Crnjanski, Kiš i mi smo se tu jadni zaledili. Pa dobro, imaš i ovu novu ekipu koju ja zovem, ono, Lagunino. Pa imaš Velikića, imaš Albaharija, imaš te, ali i dalje tu prvo oni, nije to ta jačina uopšte, niti je to taj kvalitet. Ne može da se poredi, nažalost. Mislim, mi to je isto posljedica tog usitnjavanja države, jer da smo velika država, mi bismo imali fenomenalne pisce, ali to sve što si ti nabrojao bi bilo Triglava do Đevđelije. I to su vrhunski pisci. A onda smo mi ostali ovde kao i u svemu mala bara puna krokodila i onda više nije šta je dobar roman, nego čiji izdavač ima bolje veze, više para, ono ili već ne znam šta, i volje da tog nekog baš gura. Kvalitet je vrlo diskutabilan. Mnogo mi je krivo što ovo kažem, ali stvarno mislim da je tako. Znaš što, ja mirne duše mogu da... I ne pružaju se šanse. Niko neće, znaš kao neće da objave ljudima prvu knjigu. Pa ja da sam to tako gledala, ja ne bih ni jedan naslov objavila. Nikada, pa ne 100%. Pazi, ja sam svedok toga, ja sam objavio prvu knjigu kad je Vlajsa bio urednik u VBZ-u i mene je Biljana Srbljanović gurnula kod njega i ja nisam imao pojma. Bukvalno nisam imao pojma ni šta je VBZ. Kako ti Biljana gurnula kod Vlajsa? Ona mi je pročitala i onda je poslala Vlajsi maile sa mojom knjigom. Tako da je Vlajsa... Što ti znaš Vlajsu pre Biljane? Ne, nisam ja. Ja nisam znao da Vlajsa radi kao urednik u VBZ-u. Ja nisam znao šta je VBZ kad je mene Vlajsa kontaktirao, ja nisam znao ništa. I onda je on meni te prve korake objasnio i onda smo ja i on polako to odradili, taj ponedeljak moj. I onda sam ja shvatio u stvari te muke. Znaš, ja koji sam beogradski klinac, ja objavljam u hrvatskom izdavačkoj kući prvi i drugi roman, da bi s trećim romanom došao u Lagunu među prvima, objavio sam te godine kad je Jelena Bačić objavila taj Poranio Milorad, ja mislim da su oni objavili zato što se zvao roman Poranio Milorad, a ne zato što je unutra taj tekst. Međutim, urednik je bio Dejan Mihajlović, koji je bio u Prosveti ranije i on je recimo Ima sluha. On je imao Hiršla objavljenog svojevremeno, imao je sluha i tad je to bilo okej, razumeš? I tada je to nekako krenulo, međutim, to u godinama koje su nadolazile, ta komercijalizacija je ono bukvalno izjednačila tekstove. Ja ne znam više koju knjigu čitam. Zato sam se oduševio ovim tvojih 90 knjiga što si mi dala. Svaka je različita jebate. Znaš, svaku ja čitam na drugi način i svaku drugačije doživljavam i strašno uživam u tome. Ali nisam ja na svu sreću ni jedina. Imaš jako puno, sad sve više i više, i to je meni isto fenomen za sebe, nekih malih izdavačkih kuća za koje ja nikad nisam čula. Sad ja već dugo ne idem na sajam knjiga i onda tu malo sam pogubila veze, jer ono jednom godišnje odem na sajam i onda prođem pa vidim naš, pa onda kao ju vidi ovo je neko nov. E sad pošto ne idem na sajam, teže se susrećem sa novim kolegama, ali ima jako puno malih izdavača koji imaju jako dobre naslove i zapravo mi svi funkcionišemo po... Kad kažem mali, mislim na mikropreduzeća, ne mislim na mali po kvalitetu i već ono obimu produkcije, nego po tome kako se klasifikuju preduzeća. I zapravo mi svi funkcionišemo, čini mi se, kao neke dobre edicije, znaš, jer to nije, te količine naslova nisu velike. Moje količine naslova su smešne, mislim. Ja sam objavila za 22 godine koliko tvoja izdavačka kuća objavi za pola godine. Što moja? Stalno govorite da je moja, nije moja Laguna. Pa dobro, tvoje izdavače. Pa bili su i drugi moji izdavači. Pa sad je on, ne mislim ništa loše, čak naprotiv, stvarno respekt prema Laguni veliki. Ali ovo sam htjela da kažem. Ali sam ja prodala 100.000 knjiga. Znaš, i moja ideja je bila u tome da ima malo naslova koje će da onda svi koji god uzmu, kad god da uzmu, da im je cool, da moj naslov iz 2002. nije ništa lošiji od nekog naslova iz 2022. Razumeš da on, da želi da ga čita neko i sada, bez obzira kad sam ga objavila, jer nije ni on pisan možda 2002. Recimo, gospodin Polj je pisan koje, 60 i neki. On je da ima 60 godina romana. Da, on nikad nije prevođen, on je jedan od najznačajnijih francuskih pisaca koji nikad nije prevođen, zato sam mogla i objavila. A ko ti je prevodio taj roman? Taj koji ga je prevodio, on je to majstorski uradio, zaista. Prevela ga jako dobro, ali sad moram da kažem, ja sam odličan urednik, isto tako, to će ti svi reći. Znači, zajednički rađeno, ali kad imaš na čemu da radiš, onda nije lako. Prevela ga je Olja Petronić. Dobro, ali... I to su njeni prvi, kako bih rekla, prvi njeni prevodi beletristike su bili u Rendetu. Ja sam joj dala šansu da se okuša u prevodilac i ona to sad radi već jako dugo. Ali, kažem ti, to je ono, prepoznaje se... Pa ne, uvek sam radila sa dobrim... Čak i ti koji nisu bili poznati, ono nekako su na kraju te knjige koje su preveli ispale jako dobre. Ne, ali pazi, hoću da ti kažem da taj tekst je vrlo liberalan, znaš, i on je vrlo zeznut da bi neko, onog, taj koji ga je prevodio, hoću da kažem, je mnogo pametan za mene, znaš, super je. Pa ne, ti moraš da budeš kao, ako hoćeš da budeš vrhunski prevodilac, ti moraš da imaš vrhunsko obrazovanje, zaista, ono, široko obrazovanje, jer ti se susrećeš sa raznoraznim stvarima. To znam iz priča prevodilaca s kojima ja radim. I verujem im, mislim naš. Pričali smo o tom sajmu, ti si jedna od prvih izdavača koji su se povukla. Ne povukla, nego ni prosto... Ne, jedna od prvih, prva. Prva si se povukla sa sajma i to je Bevc, te je krenuo tvojim stopama. Ne, Bevc, ne. Bilo je te godine jedne kad su mene i Buku i ne znam još koga pomerili, kad je ovo udruženje iz Vulkana i Lagune počelo da organizuje sajam, onda su nas pomerili i onda sam ja napisala to neko pismo gde sam rekla da ako me ne vrate na to mesto gde sam bila, neću da učestvujem na sajmu. I Bevc je isto sa mnom to, i on je otprilike, ne znam da li je pisao pismo, ali... Isto je kao nije dobio i kao zvao me i pitao me, jel stvarno nećeš da učestvuješ? Ja sam rekla, ako me ne vrate, stvarno neću da učestvujem. Međutim, mene su vratili na tu poziciju i ja sam učestvovala te godine na sajmu i onda sam mu ponudila, pošto njega nisu vratili, i onda sam mu ponudila da njegove knjige budu na mom štandu, nije hteo i od tada on ne učestvuje koliko ja znam. A ja sam posle toga bila još sledeće godine I onda sam shvatila da ja tamo više ne želim da budem i od tad me nema. Ti si, ono, kad je bila korona, ti nisi nešto teško podnela to, pošto si ti pre korone prešla u stvari na to. Ja sam vizionar. I poslovanje, ali tako? Ti si ono, bukvalno prorekla da će da se desi neko sranje na tržištu i... Pa nisam prorekla, nego je mene krenulo da klepa to što se dešava i ja sam shvatila da moram da podhitno nešto uradim, pošto ono neće biti dobro. I... rasformirala kancelariju, dala otkaze ljudima i krenula da potpuno drugačije koncipiram poslovanje. I onda malo sam bio zonu da nisam luda, znaš. I onda dođe korona i onda se desi to sve da, kako, šta se desi, da. I ja shvatim, dobro je čuti, nisam luda, mislim. Postoje delatnosti koje moraju da imaju kancelariju, meni je to jasno, ja ne mislim da kancelarija naprotiv treba da postoje, mislim. Ali u mom slučaju, s obzirom da je moja kuća, da nas je malo, da ja nemam potrebu da imam zaposlenih, ne znam koliko, da bi mi bili tu na oku, ovaj model je totalno okej. Dobro, model je taj, a čekaj ti kada, sad si rekla malo pre da ljudi nemaju šanse, sad neki novi pisac, jel šalju tebi novi rukopisi ili te se plaše? U proseku jedan dnevno. Stvarno, ne plašite se ljudi. Pošto znam da imaju problem sa Lagunom, sad kad već pričamo o tome, naš kao zovu, idu iz okola, naš kao ne mogu nikako da nađu kontakt sa urednicima tamo, pa onda... Naš kontakt stoji na našem sajtu, to je jedini mail koji stoji, ja ga čitam. Šalju ljudi, ne plaše me se, ne vidim zašto bi me se plašili. Zato što ipak objavljaš ono etablirane ljudi, objavljaš jake romane. To zaslanje nema straha, ali kada se javim pa kažem, hoću da vam objavim knjigu, onda tu budu jao, ne mogu da verujem, jao, znaš, onda se tu kao, objavit će me Rende, kao, pa jao, znaš, da. Ali ovako u tom prvom ne. Da, reci mi, je li teško baviti se izdavaštvom sad u Beogradu kada nemaš svoju knjižaru, kada... Ja nikad nisam imala, to jest imala sam godinu dana u Čumiću prostor koji sam nazvala SOS, Storage Office Store, i to mi je baš bilo onako zabavno kao SOS, kao... Ali nije to moglo da bude, da se sprovede u delo kako sam ja zamislila, pa sam otišla odatle. Ja nikad nisam htjela da imam knjižaru, ja neću budem trgovac, ja se ne bavim time, ja sam htjela da radim neke druge kreativne stvari. Tako da u tom smislu ne, ono, nije teško, ali teško je ovako kao što je teško u bilo kojoj branši, pretpostavljam da je svuda gaženje, znaš, tako da to je to. Što mi je rekao da kolega Papić, jedno mene to ganula, onda sam posle razmislila, shvatila da je u pravu, no hard feelings. To ne trpi bi. No hard feelings je za biznis. A onda sad ja sa sobom moram da vidim, jer sam ja biznis ili sam ja umetnica. Vedrana Rudan me stalno sprda kad god me čuje, već unazad 20 godina mi priča istu priču, ti si umetnica, ti si glupa da zaradiš pare, ti si umetnica. Dobro, ali preživala si do sada, šta mislim... Preživala sam, da, preživala, naravno sam, pa sposobna sam da ulem. Da, kad si pomenula Pavla Ćosića, mi smo 2012. godine u njegovoj dole na Dorćolu hteli da objavimo konkurs kratkih priča i to je jako dobro krenulo, jer se užasno puno ljudi javilo, međutim, meni se keva razborila, pa nismo izgurali to do kraja. Meni je ne slična priča, nego znam kako se on bori i sve to, ali ne znam zašto on mene asocira na onaj leksikon i mitologiju. On to nije učestvovao u toj ekipi, ali tako? Ne. Taj leksikon i mitologije je po meni, ja mislim, nešto najbolje što je do sada objavljeno u zemlji Srbiji. Ili u SFRJ, ili već kako god da nazovem, meni je to apsolutno genijalno i apsolutno potrebno i na takav način postoji neka enciklopedija, pošto to nije ona prava, kako ti kažem, drugačije, alternativna. Da, meni je to sve toliko daleko, pravo da ti kažem. Ne, verujem ti, ali ja samo moram, sad sam se setio. 2004. ona objavljena, radili smo i od 2000. Mislim, ono, propljivali smo majčino mleko, a onda se meni to posle sve smučilo, jer tu je bila neka odvratna priča sa Belefom i tako neke gadosti, razumeš? I onda nešto što si imao dobru nameru, uložio ozbiljne pare i vreme i šta ti ja znam na kraju i kao bitno je. Pa Tadiću je poklonio, ja sedim u Vegasu, ono spavam u stvari, kod mog brata, stiže mi poruka, Toma Grujić kaže, koga si platila da... Tadić da leksikon ovome, kako se zvao predsjednik Hrvatski, Josipović. Tadić mu poklonio taj i u leksikon. Da, u knjižari Plato. Ja kažem, kakav Tadić, ja nemam pojma čemu čak priča. Kako sam došla do toga. Kaže, evo vidi, i ono sve novine su. On je otišao u knjižaru Plato i neko na filozofskom fakultetu i neko je ukapirao ili neko iz njegovog tima je ukapirao da je to jako dobra fora. Ima razloga, to je prvi projekat koji je urađen u koprodukciji Srbija-Hrvatska, to je isto njegova ljuta ekskluziva. Super je zato što su autori potpuno nebitni, znaš, kao tu je pisao ko je hteo, to je kao začetak Wikipedije. To je zamislilo da piše ko je hteo, zapravo na tom sajtu je pisao ko je hteo i taj sajt je bio ta neka kao inspiracija za tu knjigu, međutim kad smo mi skinuli te tekstove sa sajta, mi smo shvatili da to ne vredi ništa, ali doslovce. Da to što trpi ekran i sajt ne trpi knjiga, da je to besmisleno. A već smo se upustili u posao. I onda je tu uletao Rosa, uletao Đorđe Matić, sa hrvatske strane uletili ti neki drugi ljudi koji su jako puno teksta. Znači, ideja nije bila da 10-15 ljudi napiše sve te tekstove, nego ideja bila, kao što je bilo i na sajtu, da svaki tekst je neko drugi. Međutim, pošto to nije moglo tako, ispalo je ovako, ali nije loše jer su pokupljeni većina pojmova i obrađeno ok, mi nismo hteli da tu ima nikakve veze s politikom, to je samo bilo ono dnevno, da, i jako puno knjiga posle toga i raznih stvari je se radilo gde se videlo da je referenca bila taj leksikon mitologije, tako da eto i to je jedan od dokaza. To niko ne bi uradio. To da Rende nije uradilo, to niko ne bi uradio. Ne, verujem, nije. A vidiš, meni koristi taj leksikon, zašto sam ga se setio? Ja sam nešto kao... I moram da kažem dizajn. I hvala kolegama iz Postskriptuma i Dejanu Kršiću isto što je prebacio na njih, gde su oni shvatili to da ja zaista hoću to da objavim i onda su sa mnom se potrudili da to izgleda kako izgleda. Ja imam ideju da napišem neki roman kad smo mi bili klinci i onda ja uzmem tu enciklopediju pa gledam, znaš, podsjećam se šta je bilo, dosta toga sam ja zaboravio. Znaš, počeš od školske kecelja, ono keca, ono letovanje i tako dalje i tako dalje i onda onako lepo mi je da se podsjetim to. Pošto skačemo s temu na temu, ja samo hoću ono kad kažeš prodaja, ima sad novembarski sajam u kulturnom centru grada, ova emisija će se emitovati u subotu, a u nedelju, a sajam je u subotu ili u nedelju? Ja mislim, ajde sad. Novembarski sajam knjiga u KC gradu u nedelju 21. novembra, evo ja ću da ti kažem, zapisao sam. Stvarno, ja sam kreten, viš, ja sam mislila da je subota. Idi u subotu slobodno. Ne, možda nije 21. novembar, nego je koji novembar u subotu? Ne, danas je 22. novembar. Danas je mom bratu rođendan. Srećan rođendan sam, ono unapred, ali ovo će se emitovati u subotu, tako da ono, znači sutra je sajem u KC gradu, gde će imati prilike ljudi da kupe knjige Rendeta, a ja im toplo preporučujem, u stvari vi morate da kupite Čardaš sa mangulicom. Ma sve. Ti si meni dala, ja sam onda kao, ne sve, ali mogu ja da izaberem i da kažem da je Čardaš sa mangulicom jedno od najboljih, u stvari najboljih, među prve dve knjige ove godine što sam pročitao. Mnogo mi drago. Ali nešto sam... Znaš da je Pavle njega objavio pre Rendeta? Kšištof Vargu. Da. Ne mogu da izgovorim, to ima otkada imam veštačke zube, Kšištof Varga, pa pretpostavljam, da. Pavle je objavio njega dve knjige i onda je Milica Markić koja je njegov prevodilac. Pavle ne objavlja više beletristiku, on je čovjek, on je otišao u rečnik. Da, on je lingvista i on se bavi naukom i jezikom i možda nešto objavi, ali nije više, nema beletristike i onda sam ja... Uzeli ovo. Da, da. To je ono genijalno, zato što je čovjek je polu Poljak, polu Mađar. Da. Prvo što mislio da je Mađar, kao ja, brate, ko će tamo, pošto je meni majka iz okolina Novog Sada i ja sam uvijek me smarala ta ravnica i ja nikad nisam volao taj vetar i to kada ono dođu kao da sedi čedo moje da ti pričam, ja sam umirao do sada tamo i sve to i onda sam bio fazonom nema rađer da ga čitam ovo ono, međutim kad sam krenuo da čitam ja sam poželeo brate da odem, ja sam onda tražio, googlao sam ono gde je koje mesto koje ono pisuje i ono neću sad da što kažu spojlujem knjigu, ali tu se pominje najtiše mesto na planeti kao najtiše naseljeno mesto na planeti, koje je naravno, ono, kao i svako mađarsko mesto, ono, poznato je po količini samoubistava, pa onda onoj ženi što je se kupala u krvi devica, pa onda o tim... Ma ludilo, a onim ženama što su svoje muževe što su rokale, muževe, brate. Pa pobile sto njih dok nije stigo iz Beča da ih tamo nešto apsi. Ma ne, fenomenalne knjige. Ne, ali pazi da ti kažem jednu stvar, znaš, kad uđeš u taj mađarsko-poljski, slovačko, znaš, ta teritorija je meni onako vrlo scary. Znaš, Drakula je malo desno na karti, ali ovo je isto ono kao zeznata ekipa. Sad zamisli da uđeš u to selo gde su žene rokale braću, muževe i decu svoju mušku, zato što su im smetali. Nisu, ne, samo muževe. Ma nije, piše da su i neke očeve. Ne, decu i očeve. Ne, samo muževe koji su se vratili iz rata bogalji i onda su šljemali, razumeš, i maltretirali ih, a ove jadne radile i svi su bili alkosi. Neću sad da branim babe ubice, ali... Kako bih ti rekla, ono, negde i nisu za život. I onda je ta jedna otrovala svog. I onda kad su vidjeli kako je to lepo... I onda je recept prodavala i one su, ja mislim, 20 godina ili ne, sad sam zaboravila. 20 godina. Su one to trovale, dok neko nije provalio da nešto tu nije čudno, da je nešto čudno kao mnogo muškaraca, bre, umire, znaš, kao... Na brzinu, ja. U tim delovima i to se proširilo, ne samo to mesto, selo, nego i dalje i tako. Ima dokumentarac, mislim da je Šveđanka, ove žena radila dokumentarac o tim bakutama, mnogo je smešno. One su ono, prave Mađarice s onim da, i maramama i sede na klupi optuženičkoj, mislim, show. Nisu ni nalik fem fatalama, razumeš, nego one bake. Ali su ih kokale zato što su bili alkosi i maltretirali su ih. Pazi, možda je tu bilo i nekih loših. Ne, dobro, nemojte da nas slušate. Da, da, da. Ali ovaj... Meni su bile simpatične. Znaš kako ti je to, taj, recimo, rečnik, taj slobodniji svojevremeno naše bake, moja baba je bila, tako je išla kao stara majka u ekipi koja prosi ženu. I ona je išla, ono kao, izvini se tim domaćinima i kaže moram do toaleta, toalet je bio šuma otprilike preko puta i onda moja baba išla okolo oko kuće i gledala, otvarala podrum i to da nema neko šuvrtan. Tako su mi objašnjavali sakriven da ta familija se... Tako da ono, te žene su svojevremeno nosile to kao malo saće da ti sipam ja, ono ti ćeš meni da ono džigericu da jedeš pa malo umute, ali ta slika što ti kažeš te bake, naš pregačama nešto kapiraš neki ribi iz Playboya kao ubijaju frajere, ne ono. Jok, bre, seljanke, ono, da zlogrdilo im. Sad, pre jednom mesec i po dana si imala fantastičnu invent, što ja kažem, ono, da se koristim tim mlađim jezikom. Imali ste čitanje knjige Ane Rodić, Krunska, u KC gradu. Ja sam mislio da vi niste toliko nenormalne, međutim, vi ste nenormalne. To je Rodićka nenormalna. Ne mogu da preuzimam zaslugu nenormalnosti na sebe. To se Rodićka sve dogovorila. Ja sam bila obaveštena. To je Anina ideja. Ja sam mislio da ćete vi da pročitate par stvari da popričate kao na svakoj promociji. Međutim, vi ste krenuli da čitate celu knjigu. Ja sam svratio, onda sam ja čitao nekih 20 strana dok mi se nisu ustali. Lepo je bilo da ljudi ali je bilo fenomenalno. To hoću da ti kažem, tako je neko veče, ono, to je kod Pavla Ćosića, Pero Ložač, pokojni, radio ponedeljkom, čitao delove svojih omiljenih knjiga, ali ovo da pročitaš jednu knjigu u cugu, to je onako neki performans koji mene podsjeća na baš ono Beograd koji ja volim. Tako je. Znaš? Meni je mnogo krivo. Ja sam imala ideju koju nikad nisam sprovela u delo. Stigao mi je neki mail iz Nemačke da neka organizacija kulturna pravi kao takmičenje da se pošalju ideje za promocije knjiga, znači neke drugačije, i ko pobedi sa svojom idejom, taj će dobiti promociju u Nemačkoj takvu kakvu želi i publicitet i bla bla bla. I ja kao, milina. Pošto smislim, oca Jergovićevog sam u to neko vreme, možda malo pre toga objavila, i ideja mi je bila da onako zamračena soba, sanduk i kao na dači da si mrtav čovek, tu sve sveće, sve stolice i čita se roman, sve vreme čuješ. A pošto je otac bio preveden na nemački, tačno su lepo mogli da čuju i na nemačkom, i da sad ko tu hoće da sedi sve vreme može, ko neće može da izađe na preskok i tako dalje. I to mi se mnogo svidelo i nikad to nažalost nisam sprovela u delu. I onda kad je Ana rekla će da čita ovo, ja sam se tako obradovala, jer ja volim te eksperimente sa publikom. Meni je to zabavno. I sad, naravno da to ne može baš uvek, ali čak negdje mislim da možda i može, jer kao što se vidi ono veče, ljudi su, nije bilo predosadno. Ne, ali meni je fantastično da su se svi odazvali da čitaju. Kao, znaš, ja sam mislio... I su uskakali da je pomogli. Dobro, bilo je 100 strana, to je 3,5 sata sa svim pauzicama, ne može da se čita roman od 1000 strana, naravno, mislim sam ako nećeš da obaraš Guinnessov rekord. Ali tako neke kraće knjige, što da ne? Ja volim da se čitam. Mislim, na mojim promocijama su uvijek čitam. Ne, ali meni je fenomenalno to, jer sam ja pričao s tobom i ti si meni rekao, idi čitaj malo. Ja sam bio upozoran, šta mi ti pričaš? A onda sam vidio da sedi neki čovjek na bini koji čita, Ana je digla noge na stoj, kao zapalila pljugu i ono kao, znaš, učestvuješ u tom nekom eksperimentu. Da, da. Znaš, kao, meni je to super. Ja mnogo volim ljude koji čitaju. Ja sam kao klinac strašno puno čitao i meni je to, ja pokušavam moje deci sada da objasnim da je sva mašta, da je to što ja imam stalno muziku u glavi, što ja imam neke slike u glavi, u stvari zbog knjiga. Ali oni su drugačije generacije i ne treba ih osuđivati, oni čitaju i previše, do duše ono ništa, ali gledaju oni dosta filmova, gledaju, drugačije je to sad. Mislim, ne treba ih puštati, ja sam moju decu maltretirala da moraju makar tih 100, 120 bitnih knjiga da su pročitali. Pa dobro, ali ti znaš, ti se baviš time, ja sad kad bi pomislio, ja mislim da bi 10 izvukao bitnih knjiga, ili ja više se ni ne sjećam, ja sam volao Karl Maja da čitam, ja sam volao da čitam čak i ono Nikoletina Bursać, kao meni su to bile kao neke knjige koje sam volao, ali recimo nikad u živu... Dete ko luda na Nikoletini. Nikoletina i ono Magreće godine, i znaš, kao to su neke stvari, ali recimo ja nikad nisam pročitao Moby Dicka, to nisam mogao u životu da pročitam, nisam pročitao, volao sam Braću Karamazove, recimo tih, ne znam. Dobro, ne moraš. Ali ne, kapiraš, ja sad, naš Anji Raši... Ja nudim, pa onda oni uzmu, pa ono što je njima okej. Ali Karamelu sam dao, to hoću da ti kažem, Karamelu sam dao ćerki koja ima 15 godine, koja je pročitala i bilo je u fazonu, nasmejala se čak, ali se smeje, ali veruješ da su se smejali na drugim, što ja kažem, na drugim mestima. Daću ti za ćerku, sam ti dala između zidova François Begodo, to je isto Olja. Ne možeš mi daješ, ja hoću da kupim. Ima i, pa dobro, dođi na sajam pa kupim. Doneseš mi džak knjige i onda ja ne mogu ni da odem da kupim. Dobro, pa ja volim, nema veze. Šalim se, naravno. Ne, ja sam zahvalan čitač. Fenomenalna knjiga, film je bio na festu, sam ga baš sa sinom svojim gledala davno, ima 10 godina sigurno, o srednjoškolcima u Parizu i o razrednom starešini i njegovom odnosu prema toj deci. Fantastična knjiga. To je super, vidiš, mi nemamo to što bi rekli neko, je li imamo mi omladinski roman? Ili smo preopterećeni nekim, dobro sad... Pa pazi, mi dok smo bili ozbiljna zemlja i dok su se ovde stvari ozbiljno, pazi, ne kažem da sad nismo ozbiljna zemlja, ali imamo neozbiljne propuste. Ne, ali mislim da sada... Bilo je omladinskih edicija, mislim, i bila je Plava, pa to sve što si nabroja je izlazilo, tako je, i bavili su, ono, dečije novine, sad ne mogu ni da, ono, da se svih setim, ali nije ni bitno, bilo je. Ne, ali meni je, ono da ne kažem šta, pun toplih ljudskih priča. Ja ne mogu više te tople ljudske priče, u stvari ne mogu te updateovane priče iz političnog zabavnika u obliku romana da čitam. Ja ne mogu, mene to umorilo i onda si mi ti život ulepšala sa kamarom tvojih knjiga i meni, ne, ali ozbiljno, znaš zašto, čovjek se uljuljka. To ti je kao kad kupuješ jednu kafu ili jednu pastu za zube, ti kao ja uđem u Delfi knjižaru i onda uzimam te njihove, kupujem ta izdanja koje su, ne znam, meni bliska i ne zaronim nikad u deo tamo, a tebe ni nema u stvari u knjižarama. Kod njih me nema, da. Ima me u knjižarama, ali nema me u Delfi knjižarama. Ali ja, kako ti kažem, razmaženost, naš 21. vek, ja... Ti si jedini, gomila sveta isto tako, da. Da, a ja bi strašno, recimo, to što ti kažeš, ti si urednik, a ja bi strašno, pošto sam ja trgovac, švercer, stjurac, šta sam drugo, ja bi strašno volao da imam svoju knjižaru i ja bi onda sam uređivao šta bi imao unutra. Otvorit ću, pa ćeš da mi natrpaš, ja bukvalno tvoje, ja bi sve tvoje romane uzeo, ali bi ovoj Čarza s Mangulicom tuku ljude u glavu, ko izađe iz knjižare i ne kupi, ali stvarno, ne, ali čovječ, znaš ti da sam ja posle googlao recepte iz te knjige i ono, a naravno da mi je, pošto sam razmažen, znaš, ono, kao ja nikad ne bi jeo crevca i to čovjek je onaj kako beše, ono, nije puding, nego pihtije od kresti i od noktiju, baš šta prećeš. Meni je voda na usta išla, pravo da ti kažem, ono, pozete, on toliko sočno, Milica Markić, mi baš prevoditeljica, kaže, a meni si, kaže, kako si dozvolila Bori, kako pesne, šta su pesne? Pa reko, pesne su pesme. Pošto nisu pesme, nego su pesne. Kaže, a mene si toliko maltretirala, jedva je prošla ona za biberčana paprika ili kako već na prva rečenica. A jeste, za biberčana paprika. Pa reko, vidiš, ali je prošla, baš je dobra reč. Ne, ima tamo u Kečkemetu, kad je jeo, zapamtio sam, jer sam ja spavao svoje nema s matorcima u nekom pansionu tamo, je jeo tu supu, šta li je gulaš sa krestama i noktima, što kao samo i sa kljunovima, što ovi naši melju u pašteti. Vrate, meni se za život smuči, ali on čovječe nastavio i posle toga ovo selo gde su ove žene ubijale ljude. To je knjiga koju stvarno treba svako da pročita. I onda kao nije više ono... I da upozna, knjiga je o Mađarima, našim komšijama, nikad bolje odnose nismo imali, verujem predsjedniku Vučiću. I da upoznamo Mađare, zanimljivi su. Ne moramo da ih mrzimo. Ne, pa ne bih ih mrzio, ali vidiš, to je narod koji je... Pa dobro, uvek smo ih malo mi gledali. Naš mi iz Jugoslavije smo imali malo taj... Ali ima super ovaj pristup kad kaže da su oni u stvari kao ratnici, ti svi spomenici koji oni imaju iz 45. u stvari, brate, kako imaš spomenik oslobodiocima kad su oni bili na strani fašista. Pa onda kao Mađari nikad u životu nisu odneli ni jednu... Svi su bili na strani fašista. Da, ali... Većina. Da, ali Mađari recimo nisu odneli ni jednu vojnu pobedu da bi oni imali svoje heroje. Pa ove ih isprda, vidio si. Da, on se zezda s njima pošto oni imaju... Ali su bili deo Austro-Ugarske onda ti je to dovoljno. Su se šlepovali uz njih. Dobro, nema veze, ali kažem ti, taj autor je recimo super i super je takve naslove imati, ali recimo treba uraditi promociju tog čoveka, treba ga popularisati. Ja sam tražio tebe po Google-u, ne po Google-u, nego na YouTube-u, kao da vidim kako, kojom brzinom pričaš, dinamikom, a da te znam 100 godina, nema te, brate. Pa ja redko se pojavljam. Nećeš da govoriš. Da. Dobro, hvala ti. Kod mene si pristala odmah. Da, redko. Da. Ali šteta, znaš, kao nekako na neki način treba... Pa govore pisci. Da. Misliš da oni pričaju... Pa mislim da je ono naš gostuje, evo Bore je bio pre neki dan na emisiji, svi gostuju negde, pričaju o svojim knjigama, prikazuju ih novinari, nije neophodno da ja pričam, mislim, nije neophodno da... Misliš da postoji novinar ko zna ko je Bora Gerzić? Znaju svi. Misliš da ovi ono kao, ne znam, Nova, N1, RTS ekipa, možda ovi iz RTS-a znaju. Iz RTS-a znaju i vrlo poštuju i uvek sve vezano za njega proprate. Bio je na Radio Beogradu. A čekaj, on je Čado zatvorio, je li tako? Ja prolazim s Kerom. Da, da. To je isto kafić, ali to je bila, evo recimo, to je bila ono super ideja knjižara kafića. Meni je to bilo super, međutim, loše mesto našo, ali nema veze, nećemo pričati o tome. Čega sam se još štetio? Pročitao sam Spavače. Žika Strip. I sad sam ti rekao, onda si mi rekla... Mozak, što bi rekli repetitori, mozak na slamčicu. Da, rekla si mi, pazi, što sam ja rekao da ja znam tu Mansardu, da znam tog lika, ti si mi rekla, pazi, on je umro 69. Znači, ne znam, ja sam bio mnogo mali tada, ali ja znam priču o njemu, prosto znam tu Mansardu. To je ona zgrada iznad bioskopa Zvezda, gde je živao Koske, moj drugar sa roditeljima posle, i to su stvarno te Mansarde bile, da je vjerojatno su svi živi spavali ko je stigao. I to ljudi bukvalno moraju da pročitaju, jer to je istorija Beograda. I sad ovo kad mi kmeče ovde kako grad izgleda ili ne znam ja čemu, da shvate kako se nekada živelo u Beogradu. Znaš, da su ljudi živjeli... Ja sam isto bila iznenađena, to su mi Zografi i Zvonko doneli tu knjigu jako davno, više ne mogu se setim. To su 3 sveščice, ja ću sad objaviti i ove druge 2, Spavači, Noćne ptice i Pokeraši. Dobro. I oni su to, pošto Zograf voli da ide po buvljacima i on je negde vade na nekom buvljaku natrapao na jednu od njih, mislim baš možda na Spavače, pa je onda shvatio da Šijan ima drugu valjda i da je veliki fan i uglavnom on meni donese sve 3 i kao vidi ovo, ako ti se sviđa da objaviš. Ja pročitam i voz onu top. A ne, ali stvarno je top. I dobro je uređeno, kako da ti kažem, pohvaljujem ono čoveka koji je pustio da taj tekst izgleda kao što izgleda. Znaš, nisi ga ono peglala, nego je pravi. Puno sam ga peglala. Nećeš verovati koliko sam ga peglala, kako je on, na što je on ličio, pošto on je sam sebe izdao. On je bio sam izdat 60. i recimo 7. 8. godine. I taj tekst nije imao ni lekturu, ni korekturu, urednik ga nije video. Znači, ja sam se namučila ko Isus Hrist, a da ne diram, a čovjek nije živ, nemam koga da konsultujem, a da mu ne izgubim znaš, da ne napravim od njega nešto što on nije. Poslala sam lektorke, ona mi rekla, si ti normalna, šta ovo objavim? Da, ne, ja se sećam Jaše Grobarova, recimo, i znam kako je on pričao kad je trezan, to je retko bilo, i kad je Cirke, tako da si pogodila taj narativ, znaš, pogodila si taj rečnik tih ljudi. Namučila sam se silno, ali to je njegovo, to je on, samo što sam ga ja napravila da bude to što je on hteo, da je imao tada urednika, uradio bi mu taj neko tada. Ali tako čoveka treba, ne treba zaboraviti. I ovo sam hteo da kažem, i sad ja sam dete komunizma kao i ti, ono, Titova pionirka, ja sam mislila da tu ništa nije bilo, ono, ni seksa, ni droge, ni, nemam pojma, ni prostitucije, ni kockanja, ničega, da je to sve bilo kao fino. Međutim, Žika priča o tim ljudima i o tom nekom noćnom Beogradu i toj nekoj drugoj strani Beograda koju mi nismo znali sticajem nekih okolnosti, jesmo iz porodica već kakvih jesmo, pretpostavljam da je to razlog bilo. Dobro, na šta, ali to je stvarno margina. I onda je Crni tala 70-ih tek posle, znači Žika je prethodnica Crnog talasa. Ja iskreno da budem, sem kad su cvetale tikve, nisam sad neki ekspert ludi za književnost, ali dosta ipak sam čitala, nisam naletela ni na šta slično iz tog perioda. Nema. Nema, apsolutno. Uglavnom su neka oranja, neka i dalje drugi svetski rat naš i tako. Nema urbane prolaze. Nema gradske priče. Nema gradske priče. Tako da je on fenomenalik. Inače, on je bio prvi crtač stripova, plakata. To sam saznala, to mi je Zograf sve posle istražio, pa je ispričao, to je njegov, zapravo on je od toga izrađivo, pa i piše u knjizi. Jeste, da. I on je radio plakat, recimo, za prve trke Formule 1, koji su bili u Beogradu, pored Kališa dole. Da, i to, i tako. Vrlo, vrlo zanimljiv. Ne, ali ono, kao i onda to što ti kažeš, mi smo mislili kao Titovi pioniri da živimo u cool društvu, međutim, sina, oni su bili dno dna. Ono, naš, kao potpuno raspad sistema, kao ti shvatiš koliko je ono, koliko je u stvari to neko, ta margina bila užasno jaka i dominantna u tome i onda kad su posle počeli ratovi, onda pitaš se ko ubija, pa brate, takvi neki, pitaj Boga. Ja sam mislila iskreno da u Titovo vreme nije bilo, kao niko, nije bilo problema, kao svi su bili okej. Ali dobro, to je mladost. Reci mi, ovo Hrvati koje ti objavljuješ, u stvari, jesu oni jača scena od nas ili koja je razlika, ne razlika, nego ono, zašto naši ljudi više vole hrvatske autore nego srpske? Pa zato što smo, ne znam, ne verujem da naši ljudi više vole hrvatske autore, činiti se to možda tvoj krug ljudi, pa zato što mi imamo to nešto prokleto u sebi da nam je uvek tuđe bolje. Da. Ali možda čekaj, ono kao ne znam. I da nam tuđe govno manje smrdi, pa onda, znaš, mislim i to sad kad kažeš vole, koga vole? Vole ove koji pljuju Hrvate zarad Srba, pa tako dobijaju poene, pa onda više su politički angažovani, naš, pa ih zato vole, nego što ih možda vole kao... Znam, ali ono kad Dežulović kaže da je Beograd, ne znam, ovakav ili ovaj ovakav, oni svi odmah, on je divan, on je krasan, tako da ona ta gradska ekipa već mi ono... Iskreno da ti kažem, ja to kad sam pročitala, meni je to bilo smehotresno, jer sam ja u tome videla jedan pokušaj lošeg marketinga, to je stil Vedrane Rudan, da ono, svi mrzite vašu decu, pa onda trče žene da kupe knjigu da vide ko je to luda, rekla da mrzi dete, razumeš? I onda se tako prodaje. Tako da ja lično mislim da je to, zapravo želela bih da verujem da mu je to bio motiv, da hoće da proda knjigu jer je objavio u Laguni, a nije napisao novi roman, nego sad treba i ovo nanovo nešto od pre 100 godina. Pre želim u to da verujem, nego da verujem da on to zaista misli, jer onako to misli, to je jedno par excelansne vaspitanje i dokaz da zapravo on dolazi iz Kasabe, a ne da je... Ja sam se svađao s njim i sa ljudima na društvenim mrežama i nešto sam ono reagovao na taj njegov intervju, valjda u Nedeljniku bio ili već gde, onda su bili vrlo neprijatni prema meni, znači da je mislio iskreno. Ali ta ekipa je odjednom počela poludela, pa su sad svi okrenuli ti građanisti, lakirani, kako ih već nazivaju, nema veze, ali nisu oni sa tema, ne mogu da pričamo o njima. Prosto svako svoj krst nosi i svako svoju glavu na ramenima nosi. Reci mi, ti nećeš naravno stati sa objavljenjem knjiga, koja je u stvari tendencija u književnosti, znaš, koja je ciljna grupa sada, kome se ti obraćaš, da. Još uvijek nama koji smo preživjeli ili... Pa na šta, ja nikad nisam... Ili postoji, ne znam, neki klinci koji... Ja zato nisam dobar biznismen, jer ja nikad nisam radila ta istraživanja i to kao... Slušala sam pre neki dan su dodeljene nagrade najboljim ženama iz biznisa kod nas i onda ona kao morate... Kao šta je formula? Formula je da kao imate dobar plan. Ja nešto se plašim da planovi u životu, ono kako kažu, ljudi planiraju, Bog se smeje, ja sve što sam planirala nekako mi se nije baš desilo. Dobro. Pa se trudim da ne planiram i nikad nisam mnogo razmišljala ni o ciljnoj grupi. Ja sam samo željela da ostavim traga za sobom i da probam da kroz literaturu koju objavljujem na neki način otvorim i pomognem čitaocima da imaju širu sliku i da bi im u životu bilo lakše. Da. Ako si me razumeo što hoću da kažem. Dobro, meni jesi, zato mi ti razumeo. I to mi je onda bilo, da li će to biti deca, jer naše naslove mogu da čitaju i klinci koji vole čitaju od 15. godine i mogu da čitaju i ono, 94 koji još uvijek čitaju. Ja bih voljela da su mi svi oni ciljna grupa. Međutim, nemam ono da targetujem. Znaš, kao nikad nisam targetovala ciljnu grupu. Ali da ti kažem jednu stvar, ti si vrlo hrabra sad u ovo vreme, jer to, znaš, taj rečnik koji se ti služiš, taj narativ je vrlo slobodan za ove puritance koji sad vode računa o svemu politički. Im se ti družiš, Dula. Ali ne, ono, politička korektni, ne družim se, nego prosto, znaš, kao... Da ti kažem nešto, ja sebi dozvoljavam to zapravo, možda je nevaspitano, ali može mi se, iz jednog prostog razloga, zato što ja mislim da dela govore o čoveku, a ne reči. Pa dobro, to je to. Tako da na to moje što ja kažem peder ili ne znam šta, niko ne može se naljuti, jer sam ja, svi znaju da... Ginula za pedere, otprilike, da. Upravo, i ginem i dalje. Da. I to je to, mislim. Tako da dela govore, reči, ne znam. Isto tako, samo što si ti spakovana drugačije, ono, ipak meni, ja kad nešto izgovorim mnogo glasnije izgleda zašto sam veliki i jak i ta fizička snaga ponekad ume da bude onaj spokojavajući, možda je meni lakše nego tebi u životu u tim nekim kriznim situacijama, ali ajde, nećemo sada da pričamo o tome, ili ja se sećam tog snimka koji si ti rekla malo pre, naježila sam se kad ti hrabro uskačeš u čopor magaraca i ja se razmišljam... Ne uskočila, oni su nas opkolili. Oni su vas opkolili, bila si u situaciji da... Ali nisam ja bila hrabra. Verujem, ja sam se toliko uplašila da sam ja jedino što sam znala je da se derem. Pa dobro, i lepo si se drala. Razumeš, i da kao njih probam da ubedim da je on moj muž, da ga ne bi ubili i njega i mene. Jer ja sam mislila smo mi gotovi, jer oni su išli i vikali ubi pedera. Jedina dva pedera smo bili on i ja. Ja sam uradila fenomenalan dokumentarni film o tom događaju. Razgovarala sam sa ocem Igorovim i to je prvi put bilo da otac priča kod nas sigurno, a možda čak i šire, da neki otac priča o tome kako mu je sin gej. Njegov otac je tada saznao da mu je sin gej. Kad je video na snimku. Da, on je pretpostavljao, ali nikad Igor nije napravio pred njima nikakav coming out, bez obzira što nije živao ovde ono 3 godine recimo, već tada nije bio u zemlji. I to mi je bio, taj film je bio kao neka psihoterapija i mogu ti reći dobar film sam uradila. A gde ima? Pa vidiš, nisam ni to okačila na YouTube. Nekom je skoro rekao što ne okačeš svoje filmove na YouTube. Ne, a stvarno što ne okačeš? Jer ja sam to radila za promocije knjiga. Pa nemam pojma. Nemoj da nemaš pojma, daj deci. Ne, moje deca znaju, moje deca su sve to gledala, moje deca su, sreće nisu bili, na šta su mi rekli, pošto su me brat i tata vidjeli na naslovnoj strani novina, smo osvanuli Igor i ja. I onda je moj sin rekao, imao je tada 12 godina, kaže, dobro je, kakva je ludača, ona bi nas i vodila, mogli smo svi da izginemo, jer ja sam ih vukla na proteste, i Vlajsa i ja, a posle i ja. Dobro, ja sam sreo Vlajsu jednom kad je na Krkačama držao Nađu i bio sam u fazonu, ili tako, Nađa se čerka? Nađu, da. on je držao na krkačem, ja sam bio u zonu Stibere normalan. To je bilo ono 90. godina kad je bili kordoni i sve to. To je bio Filip, je bila nađan, bila beba tada. Bebu je nosio bolid. Ne, nije bolid, zajedno smo. Ma ne, on je nosio nekog na krkačama, a jednom sam ga vidio i u kenguru. Da, zajedno smo, mi smo svaki dan ginuli, to sam ja kriva, to nije on kriv. Pa da je Vlajsa, nije Vlajsa kriv, ja sam bila bolid, on me je poslao kući kad je bio kontramiting i rekao nemoj da izlaziš i ja uprtim, stavim ni nađu kengura, Filipa za ruku i pravac u ono, ali deca su nas posle spasala, da nije bilo dece, odvalili bi nas panduri, nego kad su vidjeli da imamo decu, propustili su nas. Dobro, ti si iskusno vodila decu sa sobom. Pa nisam normalna malo, ali to je bilo, nisam 5. oktobra i zamerio mi je Filip. Da, a reci mi, a hoćeš sad, pošto nama je sudbina uvijek isto, hoćeš i unuku da vodiš sad na demonstracije? Ili nemamo više zbog čega da protestujemo? Ja sam bila na ovim protestima kad su nas zatvorili pa su nas pustili pa su onda hteli opet da nas zatvore. A pritom sam vrlo bila disciplinovana kao zatvorena i podržavala sam zatvaranje, znači nisam, nego samo sam iz ono, e pa ne može više. Imamo mozga. Jeste, jeste. Znači nemojte zezati. Da. Tako da ja mislim da je to zdravo. Neću voditi unuku zato što ona ima mamu i tatu, pa ako mama i tata žele. Ali pazi, moj zet je Crnogorac i vrlo je ono naš. Tako da ona dođe iz Crne Gore i onda priča o srpskim svetinjama, mi vrištimo od smeha. Ne znam, ne bih volao da ti imam za taštu. Što? Nemam pojma, ne volim ja vas strogi. Znaš, kao tako, kad kreneš autoritet, strogost, ono, inteligencija, sve znaš. Znaš, namazana si, užasno, ono kao, znaš, na moj, kako ti kažem, malo je ljudi na našoj strani ulice. Znaš, i onda kad prepoznaš tako nekoga, znaš, kao sednemo, sad ja i ti pa pričam ovako sad i duže, onda ja shvatim ono u stvari koliko je to ono kumulativno, znaš, ja volim, ti si sad mene napunila nekom ono super energijom i hvala ti na tome. Majke mi rođene, ili ja ono kao, neš, vodiš računa o nama, kao vodiš računa kao, znaš, kad mi daš knjige, kao dala si mi knjige koje ću ja da čitam i za koje si ti ubeđena da ću ja da pročitam, to je meni fenomenalno. Znaš, odakle ti kao hrabrost meni je daš, a onda shvatim koliko je u stvari to promišljen i dobar potez, tako da ću ja tebi da pomognem u trgovini uvek. Ja nisam promišljena, uopšte to radila promišljena, ne, nego liči na promišljeni potez. Ja prosto to radim. A to što kažeš stroga, ja sam stroga ali pravična. I mene moj zet obožava, mene devojke, sve mog sina obožavaju, veruj mi, mene sva deca, nama je kuća puna deca, znači svi drugovi i drugarice moje dece su odrastali u mojoj kući. Ma dobro, nek su ti živjeli zdrave, super su ti klinci, pošto ih ja znam. Ono od kad su bebe bili otprilike pa do današnjih dana i znam šta su sve radili, kao, znaš, tako da ono, super je ono... Pa i rade, mislim, Filip, isto ima ozbiljno, evo. E, da, vidi, šta je to? Fuck your dreams. Da, super, ono. Fuck you dreams. Ok, pa kupit ćemo. Slušam rap, pa naručiš na njegovom tom. A vi ste svi ono trgovci u stvari preko sajtova, vas mrzi da otvorite radnju, ono kao nema veze. Vidio ovo sneg pada napolju, ne, neki vetar duva, šta je ovo napolju? Ništa, sedimo. Na planinama snema, lepo neka, dobro smo se izvukli. Dobro je, dobro je. A čekaj, on ima svoj brand ili šta je to? On je brand sam za sebe, on je surreal. On se bavi trepom, ovo sve što se seku mame i tate, ono svi bizde. Puštaj meni Vlajsa. Videla sam da ti nisi i drago mi je da ti je bila Mimi Mercedes ili ona kad je počinjala Njusu isto, a jasno je bilo da je koncept, mislim. Čekaj, ti si bila sad na Crnom Ceraku. Da, ja sam bila, moj sin je, bio je koncert prošli vikend u hali 4 Beogradskog sajma. Pita me taksista, kaže, gde je hala 4? Rekao, da li verujete, ja sam izdavač, idem stalno na sajam knjiga, ja ne znam gde je hala, ne 4, pardon, 5. Znam koja je 4, prva i četvorka, ali kao gde je hala 5. A hala 5 je u stvari tamo gde su bile one radnje, one tezge, sećaš se sa 10 strane. E, to je sad prazno. I to je hala 5 Beogradskog sajma. E pa tu je bila jako dobra ekipa. Ja sam išla da slušam Filipa, ali sam slušala i te neke klince, prvi put sam čula te neke za koje znam i slušala sam preko YouTube, ali nisam slušala uživo i mnogo mi je drago. E pa to su ti novi klinci. Ima ih čak toliko dobrih nekih da bi možda vredilo da se to stavi u neku knjigu. To su neki drugi narativi i ti sad kad ideš tamo, to ti je ko neki ep, rep je ep. Jeste, pa da, ja sam rekao za Mimi da je... I onda oni tu pričaju, mislim... A nešto sam rekao Mimi, ali totalno mi je palo na pamet tada, da su oni guslari. Kao što stoje usmeno predavanje, ranije je bilo, razumeš, i onda i ovi sad guslaju Sabine i oni to, moj sin je dobio, tražio za 13. rođendan. Neko je bolji, neko je uspešniji, neko je manje uspešan, ali to je to. Moj sin je za 13. rođendan tražio majicu crni cerak i dobio od mene majicu crni cerak i onda sam ja malo počeo da proučavam tekstove i oni su super, ali ne ide mi za te bebeće face, ono organic vutra, separeji, ribe, alkohol. A ti ne ide, čovječe, koliko oni imaju godina? 13, brate, 14, koliko? A ne, crni cerak, nemam pojma. Crni cerak nema. Ne, ovi što se lože na njih, naše zamišljamo Maksina u separeu. A da, ali zamišljaju i tvoji čale tebe kao pankera, pa ti bio ovaj paćenik. Nije me zamišljao, nego mi noću vadio minđušu. Pa to ti kažem, vidi ga ovaj paćenik. Tvoj sin je makar u separeu sa ribetinama, ti si na akademiji, ono pio pivo. Pio pivo i spavao kod ženskog oceja. Da, dobro, ne moraš svega da se sećaš. Dobri su klinci, neka samo oni slušaju Crni cerak i roditelji. Ima odlična kolumna u ove knjize što sam ti donela Gorana Vojnovića, kada mi ču sretne Fidela Kasa, to sam isto jako davno objavila. I kaže, zašto deca pankera slušaju turbo folk? Zašto? Pa pročitaj kolumnu. Pa zato što je to bunt. A, misliš da oni slušaju Seljanu zato što smo mi... Pa naravno, i oni čak to možda i ne slušaju, nego namerno idu, znaš, ono, roditeljim uz nos. Jer ovi pizde, razumeš, to je neki njihov bunt. Moj čale je pizdeo na bijelo dugme, nije na Ramonsu. Eto, vidiš. Tako da ono, to se sećam, ali moji roditelji... Pa to ti je srpska Seljana, ovi neće da pizde da sluša Britney Spears, ali će pizde da sluša Karleušu. Meni kad su umrli roditelji, odem u vikendicu i nađem orman prepun single ploča. I onda shvatim da su moji roditelji bili žeštiljaci se, brate, ono kao naš, ono, njima najveći, ono, najbliži Pavaroti je Meho Puzić, ne možeš da shvatiš kako je oni, ono, Diskos Aleksandrovac, to su singlice, one male, gde su sve oni odvratni narodnjaci, i onda sam bio, ja sam imao nekako drugačije viđenje mojih roditelja. E pa to je to isto, onda pitaš šta se nama dešava, zato što smo seljaci, zato što se stidimo nečega što je tvoje, šta je falilo, šta ćeš da vodiš, da ženiš sina uz, šta, tvoje čale uz Party Breakers-e. Nemoj da zezaš. Ne mogu, kako ću ja da se veselim uz Crni cerak. Sad sam još i trezan, plus 2 godine. Pa neće da se niko veseli uz Crni cerak. Ti koji slušaju Crnog ceraka, oni će da se vesele uz Cecu. Rekla je Mimi, šta je rekla? Mimi je rekla da je slušala u kolima Dina Merline da se rasplakala, pre nego što je dolazila. Normalno. Oni su normalni, oni su otvoreni, oni slušaju muziku i meni je to super. Znaš, kao, a mi smo bili ono kao narodnjake slušaju seljaci, majke ti. Pa dobro, znaš šta, od Silvane do Nirvane, nije to. Svi se stide nešto, ono, znaš, to smo, a u stvari svima viri... Da, treće koleno iz bulje. Prazilog iz dupeta se kaže. Srećam se, meni su najlepši doživljeni bili to uz te kafanske priče i to, ali obično se to dešavalo, nešto baciš onog s basom, recimo moji ortaci su izbacivali basistu kroz prozor, jer nije teo da im ispuni želju na splavima u Zemunu, tako da ono, ja imam drugačije iskustvo s time i vezujem ga, mi smo bili, ja sam išao sa Draganom Ilićem na Sinana Sakića, brate, na Taš. Da vidimo tu ekipu ljudi, to ne možeš da shvatiš, to je nezamislivo meni bilo, ja nikad nisam vidio to. Bio je Filip moj. Ne, i nikad u životu nisam vidio takvu ekipu. A ne sluša narodnjake, pazi. Bila je neka kafana koja se zvala Krle. Znaš da Sinan Sakić ima sina koji repuje s Rastom i izbacio fenomenalan klinac? Stvarno, nemam pojma. Pojma nemate. Nemam pojma. I onda kao, gde su novi pisci, gde su novi muzičari, zakucali smo se svi, Dule. Znam. To jest ja nisam, moram da to priznam. Ja se trudim da držim korak. Da, ne mogu da prođu, nema štampe, nema ono jedino, evo sad smo mi ispričali više nego što je ispričano za godinu, 2 dana. Ne, nije, mogu da prođu, nego niko neće da ulaže, Dule. Svi hoće da otimaju jedni drugima i da recikliraju staro, jer je to kao sigurica i zicer i nema tu mnogo. Znaš, ti kada nađeš nekog novog, ti moraš od njega da... I to nam fali, znaš. I to valjda zato što... Nemam pojma. Ne znam. Pare su uvijek u pogrešnim rukama, ja da ti kažem. Znaš, i kao cijela ta... Ja ni ne mislim da su pare u pogrešnim rukama. Čak ne mislim ni to. Nego mislim da je samo malo... Da kad imaš... Da malo budeš uljuljkan. Dobro. Znaš, imaš i onda si uljuljan i onda ti nećeš da izađeš iz te svoje komfort zone, jer to tako ide, pa što bi sad ti to nešto bonario? Da, nije ti loše otprilike, to je... Veruj mi, 100%. Dobro, postoje ljudi poput tebe, poput Flavija, poput Pavla Ćosića, postojite vi koji održavate taj neki, da ne kažem, mislim možda malo glupo zvuči nivo, ali ima vas koji možete da održite to u ovo vreme hiperprodukcije, ali nekvalitetne hiperprodukcije. To hoću da ti kažem, to pominjali smo izdavača koji izda 400 i nešto naslova, ali od toga je 387, ne može se čitati. Mislim, ne znam uopšte koja je svrha gomilanja toga. To je kao videoklubovi, oni što su bili ranije, pa kao neko gleda filmove na premotavanje i to bolje izdati jednu knjigu godišnje, a da vredi, nego... Pa, zavisi kako gledaš, ako si trgovac nije bolje, ali tebi treba puno da bi puno prodao. Znam, ali ko kupuje, brate, to onda ljudi potpuno pogrešno budu, kako ti kažem, potpuno pogrešno budu nabaždani da je to književnost, možda je to ne znam ja kako to da nazovem, neka druga priča. Ne znam, znaš, mislim da... Uvijek je tako, Dule, mislim, svuda u svetu se prodaju takve stvari, mislim. Znam, slađe, ali ti moraš da shvatiš da urednici... Znaš, nije nigde Barovz bio prvi na top listi, nikada, mislim. Moraš, ljudi, recimo, ja znam urednice u Laguni, Janja Stjepanović i Ivana Mislić, koji su divne, ali one nemaju vremena da uređuju moju knjigu, na primjer. Znaš, nego je odrade, još ja sam i tamo povlašćen. Nemaju vremena zato što ima puno, ali aj nećemo da pričamo o kolegama i još ružne stvari. Napišeš knjigu, pošalji meni, ja ću da ti uredim, pa daj Laguni nek ti objavi. Kako si ti to sad smislila? Ali dobro, nema veze. Eto, i onda posle kao nema protekcije. Ima protekcije. Ne, ali meni je iskreno da budem žao tih nekih mladih ljudi. Evo, zato sam te i pitao da li ti, znači, ti stvarno uzmeš, pročitaš i ja sam sada... Da, evo sada, pa mislim i prošle godine sam objavila Nemanju i Petra i Bajci je došao kraj pesme. Jedan dečko slikar, drugi završio ruski jezik, prevodi i ima bend. Da. I mladi su jako i anonimusi su potpuno. Samo gledam prošlu godinu. Onda čekaj da sad neku ću da zaboravim, ali sigurno ima još neko. Evo sad ću objaviti dečka koji mislim da nema ni jednu knjigu. Isto, mislim. Debitant. Tako da meni je drago. Ja mnogo volim, znaš, kad ako naletim na nešto, što pazi, ne znači da je stvarno meni je okej, možda će neko pročita pa da kaže. Evo da ti kažem, nijedan naslov moj od prošle godine, a poslala sam 7-8, ja mislim, za Nina, nije prošlo ni u 60. Nisu ni čitali. A znam ljude iz Ninovog žirija i oni znaju mene jako dobro i znamo se privatno jako dobro. Znači nije stvar ni u kakvoj protekciji, nego je stvar samo u tome šta oni čitaju i kako vide to što čitaju. I kome su u kom momentu naklonjeni ili nisu naklonjeni. Dobro, i ona ima tu i nepotizma prema nekim izdavačkim kućima, izdavačima, znaš, dobro, neću pričati o njenoj nagradi, to mi je baš te nagrade i sve to, mislim da je to moment kada neka ekipa zajaše, pa jaše, a neka ne, ali uvek je tako bilo. Dobro, nešto... Mislim, nije uvek, sada je tako zato što to baš je malo, svi se znaju, svi su sa nekim u nekim odnosima, dilovima i to ti je to. Privatnim, poslovnim, ovakvim, onakvim. Kod nas je to prosto tako. Ali dobro, nema veze, mislim. Nema veze. Živeće ovaj narod, živeće izdavačka kuća Rende, živećeš i ti, Slađana. Ti veraš da mi pričamo o Čuku i Poskorović? Stvarno. Da. Eto, kad si već izašla i kad si došla da snimimo nešto, onda da snimimo koju ljudi... Ajde, vada neće ljudi se udave slušajući. Pa neće. Ako sam se ja udavio, ako se ja nisam udavio, neće ni ljudi. Znaš, to je ja čujem sve u slušalicama. Malo si mahala glavom, ali nema veze, to ne smijem sad, pošto čitaš moj sljedeći rukopis, ne smijem da ti zamerim, ali to će naš majstrani Uroš Bogdanović da ispegla. Da, Rende na sajtu ima sve ovo što sam ja imao sreće da mi ti doneseš mnoge. Većinu, da. Možda sam ti nekad donela nešto što više nema, ali mislim da sve ima. Ali nadam se da smo spomenuli sve naslove koje sam ja pročitao, nisam spomenuo Tinder. To je meni fenomenalno. A znaš da je to po onom Tinder? Znam da je Tinder, znam što je... A ja nisam ni znala da je to postoji. Ja kad mi je stigao rukopis Tinder, rekao, da li je moguće da mi sad neko šalje o nekoj prodaji fabrike, pa ubiću se. Riba je napisala... Odlično. Da, Riba je to napisala toliko gotivno, da ja nemam reći i stvarno, pazi, ja ne delim to ženski, muški čitaoci. Ili pismo žensko, muško, i mene to isto ne vjerujem. To mi je najstrašnije, ali ona je tako fino to napisala i ona je tako, znaš, opet ono što ja kažem, ono stripovska varijanta, ja je zamišljam kao vrh, top, ludilo ribu, a onda uđem na Tinder, znaš, na svom telefonu ili već negde, ubiće me žena što imam, ali dobro, ja to istraživački se bavim time i sad ću da ti pokažem, evo, sad ću da ti pokažem recimo na Tinderu koliko je to nema veze, evo viš, ko mi je prvi izašao, ajde da ga ne vide, ono, i tako da uopšte nema tako lepih ljudi, kao što je ova Riba prikazala. Ja nisam znala da ta aplikacija postoji dok nisam dobila rukopis, evo moram da kažem. Da, pa dobro. I meni je to presmešno. I onda kad si ušla u tu aplikaciju, život ti se promenio. Ne, nikad nisam ušla, evo prvi put sad vidim. Ja imam malo, meni je to malo, ono, ja bih se bojala. Stavi se ti to, ja ću da te lajkujem, pa ćemo onda ja ti da se nađemo. Ne, ja mislim da to je, da je većina fejk. Pa i ja ne verujem, brate, nije, mnogo su ljudi slobodniji sada. Pa možeš da lažeš koliko hoćeš, da izmišljaš, da pričaš, pa pazi, slobodniji su tako, ali kad bi se sreli... Čoveče, ja sam u Amsterdamu na aerodromu, Bojana i ja legli u hotelsku sobu, ono nešto uveče sleteli, i sad ona je otišla u kupatilu i ja kao bio Tinder. Kad mi je počelo da stižu poruke, brate, ja neka slika s kučetom na Tinderu, i one kao, tvoj pas je divan, ja sam dole u restoranu, ja sam isključio telefon, uplašio sam. Znači, svi živi su na Tinderu. Gde su bili kad sam bio deca? Pa nije bilo Tindera. Pa ne, kad smo bili najpotentiji nije bilo Tindera, nego sam morao jurim, ono, Bože, gde su mi sve stanovale ribe, ono kao, ja isprati me do Sremčice, koma daj. Ali onda nekako su se ljudi zadržavali, naš nešto su radili. Ovo sada je, pa u toj Marije i u Tinderu i govori, zato i Tinder. Samo like, ne like, delete, tup, nema zadržavanja, nema dubine. Jeste, ali znaš što je opasno, što nigde nema nijedne strašne scene, svi su užasno tolerantni, svi su cool, kao, znaš, kao ovi, ono... Pazi, verovatno se nekome desilo nešto i strašno, samo što to kao manje je popularno, pa se ne priča. Ali dobro je napisana knjiga, tako da ono, taj Tinder nije Tinder, nego Tinder, tako da svako ko koristi društvene mreže, u svakom slučaju treba da je pročita, jer je super knjiga. Jeste, super. Majke mi. Tako da, eto, s njom bi završio ovo. Hvala ti puno što si došla. Vidjet ćemo se još negde. Sajam knjiga sutra u KC Grad. Kupujte Rende i na sajtu. Od 14 do 22. Da. Ko će da prodaje? Ti? Ja najviše volim, da. Čak sam rekla, Pavlu, ti sad imaš bebu, ja ću i tvoje, pošto znam sve. Da, pa dobro, ti znaš i da dovedi decu, nek dođu da trepuju, nek prodaju, nek se radi, dovedi unučicu, dovedi sve. Uvek su moje deca tu, uvek pomažu, mi smo porodična firma, bili i ostali, dolaze prijatelji, dolaze pisci, dobro je to. Ja volim da se družim sa svojim čitocima, tako da... Tu lepo vidim ko kupuje i tako. To mi je zanimljivo. Ja sam i na velikom sajmu prodavala. Bili su zaposleni ljudi, naravno. Ne mogu sama, ali voljela sam to da radim. Drago mi je da si došla i da je ovaj podcast u stvari daje priliku da neki ljudi koji nemaju ne šanse, nego ne pričaš to što ja kažem, nigde te nema i onda si lepo izbavljala se ovde skoro sat i po vremena, pričali smo o tim naslovima, pričali smo o tome šta ti radiš, pričali smo o izdavaštvu, sve smo pomenuli što sam ja hteo da pomenem, hvala ti što si se, i što sam to uspeo da izvučem iz tebe i lepo je nešto čuti nekog ko tako zvuči, majke. Hvala, Dule. Čujemo se. Buraš Bogdanović, Slađana Novaković, ja, čujemo se iduće subote.